A muzička redakcija Radio Televizije Vojvodine večeras premijerno emituje snimak prvog dela koncerta grupe Amajlija, koji je nedavno održan na krovu promenade. U okviru emisije Ritam noći od 23.35 ljubitelji novosadskog rock'n'rolla će sigurno uživati uz poznate melodije, a ovog jutra o tome razgovaramo sa frontmenom Amajlije. Naš gost je Bogoljub Banjac. Čombe, Čombe, dobrodošao. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, mi odmah da krenemo. Kaj je frontmen, ja mislim idem negde u ratu. Na front. Evo kako si nam dobru energiju doneo, zapravo forma da krenemo sa uticima. Odmah sa uticima da krenemo, utice koncerta. Koji mi je najveći, prošli put bilo koje koncert će sećat najviše? Jeste. Pa evo, ovo što je bilo s novima. To je bilo kao u bajci, da. Bar meni. Da. Priznao sam već sebični. Da. Da. Znači, živjeli ste svi na bini, sve je bilo onako kako je planirano. Pa uvek tako bude, nego znaš to malo pred koncert i sad malo ih ređe ima, znaš, pa smo onda malo uspaljeniji, ali super je. Mislim, ne bi se menio ni sa čim. Ali onda kad se desi, desilo se u punom stilu, da. Je li opravdala ona očekivanja što smo pričali da Novosađani u velikom broju dolaze na te koncerte i da se uz te pesme... Bili smo jedno to veče. Ja mislim da je to tako bilo, da ja čak i pola se baš me zanima večeras da pogledam. Kako je to bilo zapravo? Živi kako hoćeš, nije umri muški, nego živi kako hoćeš, sve se zvati koncert. Kao da smo bili jedno, da. Jeste. Mislim, magija, ja se pola ne sećam, znaš, pa sam malo ono dok smo išli, slušali te snimke. Samo sam snimak malo slušao, rekao, ju, što je ovo kad sam pričao, znaš. Imam taj, što je isto, ja mislim, jako lepo, znaš, da odeš u te snove i da, ali zapravo, da nemaš dodira sa stvarnosti i onda je to. A to je ta energija koju i publika osjeća, zato je to tako. Mislim, ja nisam neki doktor, nisam neka pamet, ali da, idemo na tu emociju i zakačili smo se jedan od drugi i to je super. Tako je, evo vidimo i kadrove koncerta koji će biti večeras emitovan, evo da vidiš i ti premijerno kako će to izgledati. Večeras, dakle, od 23.35 prvi deo, a sutra očekujemo drugi deo. Da. Živi kako hoćeš drugi deo sutra. Bruce Willisa će glumiti ja. Dakle, potvrdilo se ono da se Novi Sad bolje upoznaje kroz vaše pesme? Pa izgleda je, da. To se tako godinama potvrđuje. Mislim, nismo mi to puno, to samo dođe i te ideje, to je stvarno tako i kad pogledaš, jeste tako. I stvarno sam ponosan i na sebe i nismo i to razmišljali na taj način. Ali, znaš, ja uvek kažem, ja sam ono što drugi misle o meni. Mislim, šta drugima pokazujem, pa oni kako me dožive, a ne šta ja mislim. Znaš, muzični imaju problem da su stvarno bonžu ima ih puno. Samo na ovom sadu. Ali dobro, da li je to problem ili nijema starija. A eto, nama se to baš desi. Lepo. Tokom karijere ste isto dosta sarađivali sa Našom kućom, ali koncert nije dugo sniman, je li tako? Nije, nije, pa nije. Ali dobro, znaš šta je? Ja, ti telefoni su čudo, snima se, ali ovo je zapravo pravo. Ja mislim da je to ta težina koncerta kad se ozbiljno snimi. Nema pardona. Ovo je šta ti Bog da, ima malo i ovako i onako, znaš. Kad snimaš telefonom ili već kako, ne pamtim kada smo snimali koncert, sad si me navato, da. Ja volim sve da znam, ne znam sve. Da, da. Mislim, žena. Neka, eto. Mislila je, ona se udala, mislila, ja sve znam. Samim tim i ovo je posebna saradnja, eto, imat ćemo večeras priliku to i da vidimo, da uživamo. Da, svi sarađujemo u ove lepote, znaš, ili ovakvim lepotama, tim stvarima, tako da to nas bogati. I da nam vi češće dolazite, da nam donesete tu pozitivnu energiju, češće da nam dolazite u goste. Ja uvek nosim se s tobom, ne trebaju koferi. E, odlično. Nastavite sa svirkama, svirali ste sad pre neki dan na Novom Naselju, najavili ste koncert u Beogradu, je li tako, i u Novom Sadu, u Ečegu. Oktobar, Wurz Platz Bar i u Ečegu. Možda sam vežbu da izgovorim Ečeg. Ja sam tamo trenirao stoni tenis i onda sam malo... A mi smo govorili Ečegu, pa je bilo lakše. Pa Ečeg, nešto. Nije Ečeg, Eđu, dobro. I onda smo malo se raspitivao i saznao sam da je... To je prva sala za društveni događaj u Novom Sadu, bila je 1898. i datum sam zapravo. Ali tu ćete svirati u drugačije varijanti, neće biti... Da, tu je akustika, tu je tako da neće publici... Mada mi kad sviramo, mi dosta po Novom Sadu, to je... Ponavljam se, stalno sviramo isto i ljudi dolaze, kao da nisu bili. A ovo će biti totalni amplak. I ovde mi je rekao da će na klaviru da svira. I ovde ima specijalni zadatak, ne znam, u vežbu s balerinom ima
performans. A to će biti posebno. Lepih stvari, iznenađenja. Biće, ja sad ne znam da li smijem da otkrivam, nisam se konsultovao. Što se smijem? Ali ovaj, biće novih stvari, nekih stvari koje se niko ne nada, recimo. Naši, mi, ovaj, nama dragi, pa ne znam ni sad da li da to otkrivam, ali ovaj, mogu pa i to. Pa što da ne, pa eto, pa čisto da, nešto da čujemo. A nikom nemoj da kažem. Nećemo, obećavamo. Izvešće svaku svoju pesmu. Ne, nema Elinu, svoju lično. Znači, pet sad, i ode, zomba. I svi imaju svoje pesme, znaš kako? Da. I svi će izvesti, otpevati svoje pesme. E, svaka čast. Znaš, to će biti vrlo interesantno. Da se upoznamo i s druge strane, znaš, tako što je. Stvarno smo mi sad, eto, postali. Pa dobro, vi ste ekipa koja, eto, imamo biće. Da, sišli smo zdravljata, to je biti. Tome, hvala mnogo na gostovanju i na uvijek dobroj energiji. Kako u studiju, tako i na koncertu, znaš. Hvala vam. E. Da ponovimo eto još jednom, da pozovemo sve naše gledalce večeras i sutra koncert Majlije. Da, večeras ispred televizora, tamo kiše pada, a još da napomenem, izvinjavam se, mi smo sad i kulturno sklonište sviralo pre nas, to će se deciti u ovoj u Ečegu isto. Znači, aha, mladi muzičari sviraju pre vas. Pa tako je, ta deca da osete, tako da pozivamo mame, tate i ako imaju malu decu, bit će lepo vreme, nek dođu s kolicima i da se lepo provedemo. Svi zajedno doživaju. Da, da. Tako je. Činimo dobra dela. Odlično, da. Hvala puno. Hvala. Hvala još jednom na gostovanju. Dakle, večeras 23:35, prvi program RTV-a.